Mnogo mi je Luka labilan ovdje, kaže, vi ste za to da ja raskinem. Naravno, da te neko... Tačno, kakvi su. Da ljudi da... Moj vater, mi kad smo krali šahte već. Ali ajde, svako pokaže svoje pravo lice. Dug je period, 10 mjeseci. Živi bili pa vidjeli. Slušam. Ti Japanci, ovi došli Japanci da ga razklapaju, da ga ćemo ih pohapsati tamo. Najveći neki prevarat, toki lord kao ovo. Mariko ja, da me spremi za grad, da mi utoli glad. I kad putuje, ona zna da sam je. A ko igra stare mečeve? Jedite govna, debili. Ne biti su mi ovi ljudi da ih gledam. Tu priča istinu, da, ona je on... Ali evo, ti kao gledalac odlučivala, ko ti djela Nataša malo. Ali iskreno asni meni, po meni, da. Koliko čovjek, ona ne izvrće priče uopšte, on kaže i priča... Šta ćeš ti priča, fukso, glupa, raspala? Kako će usrat kad je vidim na TikToku to? Nataša ova mala. Na redu sad ova. Vidjet ćemo kada uđe i ona. Kako ti Luka djeluje, zato što je zaštitnič... Ova gleda da uđe sad. U Bijele kući. Sad će usraćuje sada, znaš da će napisati? Mislim da on nju voli, da je zavoleo i da brani ono kako i treba, jedan muškarac. Daj mi Kendija broj, stani, gdje mi je Kendi? Da se on potručio s Asmenom, jer na ivici su bili ti... A vidiš, Asmin je, Kristijan je sedeo sa Majom Marinković na garnituri i kroz šalu je rekao što ti ne skineš Šaneli Luku Ujevića. U fazonu što ne budiš s njim. Maja tu suštini ništa nije odgovorila i posle su to gledalci promašili. Gledalo ga je što sad mrzne ideje. Majo, kako ti to djeluje, taj moment, znači imamo Aneli i Maju koje su neprijatelji, imamo Luku koju je unutra, trenutno sa Majom, bez Aneli. Pa evo ja znam u duši i u srcu da bi Maja rado to učinila iz osvete prema... Tu nema šta, Maja je takva, ali ona je transparentno takva, ona se ne pravi fina. Se sjećate Aleks, Januš i Maja, trogno. Pa onda imamo Čorbu, koji je isto u krug išao, pa Cara koji je u krug išao, pa Januša. Pa to je bilo, sačuvaj Bože, troglova. I svud je Maja rekla, na tom momentu kada kopitom udari, kaže, ja sam Maja, jedina na kojoj vida. Janet Jackson, ostibeli, hej, njeni su se relacije. Ne zanima me, aj gas, pali, odmah se servam, ne gledam to i to je to. Ma ne moramo ih mutat, pustite ih. Ljudi ovdje pričaju jednu priču. Ma ja govorim ovdje, ja sam se uvatio teme očinstva, nešto i to, jer se ja osjećam isto da mogu o tome da pričam, sam to sve prošao. Eto, samo to. Dobro, ti si želio biti tata. Wow. Ali trebaš i ti biti tako, a trebaš dozvoliti nekome da se pokaže kao tata ako želi da bude tata. Naravno, ali ne bih o tome. Neću o tome, neću... Znam, okej, samo kažem. Ne opravdavam ja njega. Ime neće, šta? Kaže, ne opravdavam ja njega, niti koga. Tako je, Nato, to sam ja odmah rekao u startu, znači, bez obzira kakav je ko, dijete treba imati, imamo i taču, definitivno, to stoji. Makice, pozdrav. Nema ljudi kod mene, pa boli mene brige, ja ti kažem, ja nju poštujem, ali... Nema šta htio, ne htio. Ima određeni period, ima sud. Dobar dan, dijete toliko,
2 dana, 2 dana, 7 dana, 7 dana. Ima ljudi koji rade taj posao i zašto su zaduženi, vrlo jednostavno. Ja u startu kažem odmah, ni on nije otac pravi ako on samo leta, suđe, Cirih, malo Njemačke, malo Austrije, malo Švice, razumijete? Znači nema ga nikako, šta onda i on očekuje, a pričamo realno. Čekaj, što sam rekao? Moja. Ovo smo pili, aj luka. Naravno. Ovo je ono 3 u 1. Top sam rekao. Ili nisi previše stavio? Čekaj samo da mi kažeš. Maja, čekaj ko kamikaza, ćuti čekaj. I kad kreni glavna priča, ona uleće da skine frajera, da uleti, da krene. Ona je taj fazon, ona sedi i čeka. Ja ju kada sam čekao, ja kad sam došao kod mene, kao Ale, kao ovo priču. Ja kao, Dinke, ja te znam, nisi ti ovdje ušao za orahe. Što ti ja ovdje znam, da pored tebe. A Maja sedi pored, ti si Majo kao telediregovana raketa, čekaš da uletiš kad je najče. A meni ne može da se desi za 3 života da ja budem sa devojkom i da, brate, uđem u vezu s drugom. Može da se desi da ja ostavim devojku, da kažem kraj, nisam srećan u odnosu, ali da... Dobro, kažem ti, to su ti, oni čekaju. Ne Reality može još mi nije... bude razlog. Znaš kad kreće reality, ti znaš, bio si. Reality kreće oko nove godine. Treba 2-3 mjeseca da se zavrte priče, da ovi što su statisti ispadnu, da uđu par igrača, priče i onda kreće. Da uđe tu Aneli, Sita, može Grofica, da uđe Vastanija, ove će Duda Grebu da budu prva tema, ove će da uleću. Svašta nešto. Ovo stavljanje treba u izolaciju da uđe. Ne, kažem ti kad bi ako treba, ne znam, nemam pojma. Ja Aneli ne znam, devojko nikad nisam. Mi će mi sinoć pričati da je brat do koske, ortak, to alu vezi, posesivna, ljubomorna, ovo ono. A ovako, brat, ima 5.000 eura da tražiš 5.100, neće se sam isto evra ti da 5.100. Kaže, ortak je do koske, ima takve drugarice, koje bi, znači, su mi braća, ali kad se zaljube, onda to sad si krenuo pričati za izolaciju? Moje neko mišljenje za izolaciju, da nisi slučajno ti s ovom, čisto da ti baci rovca, da te probaju i to verujem, i ništa nije slučajno, brate. Ti kao kečap. Bre, kečap, bre. A? Ovo je tijen, brate. Da. Šta ti to, brate, Ovo? Pa to imaju samo, da. Da. Da, viš kakve su, viš, nije ravno. A meni su najbolji ove model što sam vidio kod ljudi. Luka ima loše video, sve fake. A Luka ima... Ko je? Što nosiš sive sa crne, koji sada, te? A, te. Te su mi... Dobre su, imao sam ja crno. Crne tako, da je udobne. Da, dobro. Kad izaći? Da će biti vrati plavo. Aneli mi uzela ove. Znaš koliko ona ima ovih? Jedno 20 pari. 20 pari, sve boje ima. A slušaj ovo. A ona reklamira tog čoveka. I dobijamo za džabe. Ja sam dobio 2 para. A nisi vidio ovo? Nisam reklamirao, ona sam. A nisi vidio ovo? Ja mislim Jeezy. Nema. Nije moj, nije. Brate, taj bi model što nisam. Evo, taj model, brate. Kad izađeš. Bolje na sredinu ili u čošak? Jeli, u čošak bolje, a? A na sredinu će Čomi. To je kopno za film. Top.